Drugi ljudi, pozdrav gamer, dobro, došli moj novi klip ovdje sa mnom, Umir. Danas ćemo igrati Draft Challenge. Vrando, ajde. O, ja sam poslao. Hajde. E, ne smiješ da gledaš. Ajmo, ohoho, oni su nešto karte dobio. Ajmo ovak. Stani, meni nije ni počeo. Da, ja. Ja. Ovaj bacica. The Giants kill. Šta? Ovo? Ili ovo? Ja mislim da je meni super ispao. Meni je malo loše ispao. Ti si mi dao Teslu. Oh my god, šta si mi ovo dao? Ajmo veštice. Ajmo minijani. Ii, ti si mi dao ovog. Ja sam ti dao te. I te. Imaš aj svizek da. Da. Znaš šta je još bolje? A vidi koga ja imam. Ow. Ja sam ti tog dao za Giant Skeletona. What the? Ne. Okada. Ne, već sam izgubila. Pukni, pukni! Ajoj, ne. Hodok, ajde. Ajde. O, zamrzdi ga. Najbolje kad ovaj zamrzano mog. A vi koliko ja ti imam. Ajoj, šta se ovo postavio? O, ne, meni... Mnogo je malo stalo. Dap. Treba sam dozvao onu vatrenu kugu. E tu vatrenu kugu. A minijani. It's minions. Oho. A znaš koga ću? Hokare. Koga će mi da napadne? Da. O, dan! I dan! Ne. Ne, aj svi za... O-o. Strujev izred. Ejo, desu sam. Ajde, tu se sakriti sa. O, o. Zbog čega si stavio akčeljica? Nemam pojma. O, veštica. Super. Ja, daj svi za... Jo, da pukne bomba. Malo ja da privučem Ice Wizard u pažnju. Tačno si za... Ovi će ovdje, ti ćeš mini peku. Ja ću ovdje te su. Ne. Ehe. Ajde. Nećeš ti. Ne! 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 Ha-ha-ha! Šta? Znači igramo 3 runde, važi. 3 runde, 1 pobjeda moja. Znaš koji je challenge? Ko izgubi treba da promijeni sliku YouTube kanala za 1 nedelju. Da promijeni koju god sliku hoće ovaj koji je pobjedio. Ti nemaš YouTube kanal, da. Imam, pa imam profil, ali ne izbacujem video. Hajde. Ajde, ja... Nisam ponovno. Nije još očitala. Ajde, postoje ja sam ti. Ajde, joj. Neće. Eto, ajde. Yes. Da. Hajde. Ja neću ovo. O, kak sam dobio. Jedna legendar. Oh my god. Oh my god. To znači... Ništa. Ti ćeš izgubit. A ne znaš i dalje koje karte ja imam? Koje karte ja imam? Evo ti. Top. Thanks. Evo ti. Još jedan top. Sve. Zakoči mi, izađi mi. Kako mrzim moj tablet. E.
Ti te alegras? To si mi tak princa koko. Opno je... Ajde uđu. Oho! Šta, ovo nije fair onda. Ponovo, zato što mi je izašlo. Dode, nije fair onda. A o tamo sam, maš bre, dobio sam tamo na ombu čeka. Hajde, ti me pobedi, nema već. Lambrček i Lambrček. I baš je riž na Lambrčeka. Ok, ajde. E, vidiš što će ja da ti rade. Na šta? Oooo. Inače, ovo ljudi ne radu mega nije. Sad ću klonirat? Da. A htio sam da kloniram tornjeve. Ova se runda... Može da se... Ova se runda ne računa, znači 1-0 za tebe. 1-0 i dalje za ovo. Ajde, ja ću. Ovo je video... Ja sam domaćin. He, domaćin. O! Okej. Okej, dobro. Uj, dobro. Okej. Okej. Dobro. Ma bre, da sam previše glupi karte sam dobio. Daj bože da si... Ja sam te previše... O, hvala za ove karte. Ništa. Evo ti Hokrider, evo ti Minione. Evo ti ovoga. Aj, uskoči, zavedi. O ne, a dosta si mi za... O, o. O, pogodi što ja, što si mi dao. Šta? Najgluplja stvar nikad. E? Dodali su da su 4 skeletona. Oh my god. Kuku mene. Kuku mene. Evo ti vrnem veštice. E, veštice će da zaustavi dosta. Ne, zaštavit ćeš i ipak sve. O, da li je ova runda moja? Pa ona... I, jeste. A što ti je tebi zašlo? Ti si na mene zašlo. Ljudi, umeg vaga. Nije, Allaha mi je zakočila. O, ljudi, umeg vaga. Nije tako mi Allaha, pa... Znaš, da sam imao Sparky, Inferna, Ice Wizarda. Ajde, bre, dalje challenge. Ja sam ponovo doma. Opet je umeg doma. Što god daš ti, bre? O, ja sam dobio, ne, o. Ajde ovoga. Okej. It must be theirs. Što? Vidi! Kog ću da uzmem? Inferno Spark, ja da ko... Koga mu dade? Niste ljudi ovo video, au. Samo da vide taknem kralja ovaj. E, a vidi koga ja imam. Pa imam, ja imam. Ajde, maj nego. Ja imam ovo. A imam i ovog. Malo zelo iz džava. Ne. O, imaš ovog. Evo malo da zauzmem ovo. Umro ti je Inferno. E, konačno. Trči, Krajder, trči. Majko, trči. Trči, majko. Trči! E, da vidimo, da li može Sparky da uništi ovog? Naravno da može Sparky sve! Ode mu mač! Uj, ajde bre! Ne! O, ne! O, da! Au, da je Sparky uništio bi. Sad ne znam koju ću kombinaciju da stavim. Ajmo! Ajmo! E, dao sam ti ja toga. Thanks. Aha. Jone. O-o. Samo da umri Sparky. Umri Sparky, umri! Koji Sparky? O, ne. Ne Sparky, Inferno. Izvinite. Zaključao se. Možete tako da mu je 2-1. 2-1. U mene snimamo već 2 minuta.
Što sam vam htio da kažem? Zezam se, snimamo 10 minuta, moj on. Aj. 10. Šta? 10 minuta već smo. Oh. Kako brzo. Ajde, brzo. Ako je 2-2, oh. Ako je 2-2, onda onaj. Onda ne mijenjamo. Za onaj. Za kanal. O, oh, šta sam dobio? Ja sam ti dao dobri kar. Dao neke sa malo, ja mislim. O, Beto. Musketir. Da si mi reč na ništa. E, ja. It's musketir. It's musketir. Oh my god, vidi ovo sad. Šta? Maksim, vidi ovo sad. Vidi kod sebe. Okej. Okay. Ajde, nategni se. Bum! Uništit ćeš mi taj toran, ali vidim da mogu ja tebi. Bum! Oh. Da mogu ja tebi oba. Bum, daj ga! Joj, bolje sam. Oh. Okej, okay, dosta sam uzela. It's musketeer. Oja, kako je slaba princeza. Kako? Arčarica je sred. Moram rakete na arčarice, koliko su jake. Da za svaki srčaj uništi. O, okej. Okay. It's musketeer. Ja opet si to postavio. Isto si bio postavio. Ako ne... Ja šta da postavim? Ja, brate, neće da mijenjam sa kanala i izgod. Moraš, to je challenge bio. Nismo se tako dogovorili. Jesmo, fati zabavnije. O, dupli battle run. Kuku. Da ćemo se stigne? Ne. Ajde. Ma neće da mijenjam. A da to je challenge, aj jedan dan. Neće, ni jedan dan. Moraš, fati, pa onda ne bi bio dobar. Challenge. E, hajde. Pa... Vidimo koju ćemo ti sliku. Neću da mi zabereš sliku. Pačko. Ljudi, čao. Ovo je bio duži video nego što ste očekivali. Ćao.